moguće da ostavite cigare za kratko vreme i ili ste osuđeni da pušite ceo život i da upropastite svoje zdravlje. Malo je poznato da u svetu postoji izuzetno efikasan metod za ostavljanje cigara, nažalost duvanske industrije, ali hvala Bogu ljudi su to uspeli da reše. Metod je Easy Way, znači Alan Carr, Easy Way to Quit Smoking. Znači čovek je pušio 120 cigara dnevno, to je taj Alan Carr, i on je uspeo da nađe način kako može da se mogu da se ostave cigare, i ono što je jako važno, da budete srećan nepušač. Ovo traje malo duže, potrebno je 7 dana treninga da biste to uradili i nije jeftino. Znači, evo ovako, ajde da vidimo šta je to, prodišite punim plućima. Znači, možete da postanete nepušač za samo jedan jedini dan i to košta 85.000 dinara, to je oko 700, ne, to košta 85 eura. Znači, jedan dan, 85 eura i vi ste srećan nepušač, a i to se sve može uraditi online. Znači, potpuno neverovatno. Ova metoda je proverena, znači, na ovom sajtu alenkar.co.rs imate obuku na našem jeziku kome bude trebalo. Evo, znači, ovde imate cene, znači, koliko košta kad se radi online, ili ako idete kod njih. Mi smo poslali petoro ljudi tamo i ono što je interesantno, vi odete u 9 sati ujutru, i u 10 sati ujutru ste nepušač, nervozni, besni i u 3 sata posle podne ste srećan nepušač. Znači u 9 sati ujutru pušite, u 10 sati ujutru pušite nervozni, besni, u 3 sata posle podne za samo jedan dan. Oni praktično to odrede u teta. Mi smo to analizirali u teta, znači moždanom stanju, znači isprogramiraju čoveka i on nikad više ne zapali cigaru. Firma daje garanciju, znači imate kompletnu garanciju, ako slučajno iz prvog puta ne ostavite, onda idete još jedan put, pa ako ni iz drugog puta ne ostavite, još jedan put, to je mali procenat, preko 90% ostavi iz prvog puta, ako slučajno treba još dve seanse urade, ako ne ostavite iz trećeg puta, onda vam se vraća novac. Znači, potpuno neshvatljivo. Ja kad sam bio tamo, supruga 17 godina koristila cigare, njena majka 35 godina, znači katastrofa. Ja kad sam išao u Tazbinu, uđem unutra, oni kad krenu da vade cigare, ja rekao, Bože, šta sam ja skrivio? Ne vidi se ništa, znate, ne vidim uopšte ko sedi ispred mene. Svet zadimljeno, zima, naravno, podnožje Tare, Bajina Bašta, jedan od najlepših gradova na ovim prostorima. I ja sam samo molio Boga da mi da neki način da to rešimo, jer jednostavno to je bilo strašno. Sve sam se kao juče 2007. godina, uđem unutra, kukala mi majka, oni kad vade te cigare, i onda ga objašnjavaju, nema to veze, nije to toliko strašno. Na svake 3 cigare koje neko popuši, ako vi sedite pored njega, vi kao pasivni pušač, udišući taj dim od tog smeća, vi popušite jednu. Koliko je to štetno za ljude, ne treba objašnjavati koliko je štetno za trudnice ima puše, koliko je štetno za malu decu jezivo, ali ti ljudi jednostavno ne mogu da smognu snagu. E, da ostave to. Ja ne znam koliko puta je moja supruga probala. Jednostavno proba, ostavi 2 nedelje, mesec dana, 6 meseci, ali svo vreme grize nokte na rukama, na nogama i sl. Znači, da se to ne bi desilo, imate proceduru, jedan jedini dan, ovo je lik koji vrši obuku na ovim prostorima, evo ga, znači, ovo je taj kako što je izmislio, ovo je, znači, Milenko Petronijević, on je bio bivši pušač i on je ostavio cigare i ta firma Alan Carr je tražila nekoga ko je pušač, da bi mogu da razume, ne može svako da vodi taj trening, nego neko ko je imao tu zavisnost da onda izlači. Znači, možete bukvalno za jedan dan, za izuzetno kratko vreme, sa sve garancijom, ako hoćete, a ne znate kako, možete da ostavite cigare. E, ako nećete da ostavite, ako uživate u tome da sami sebi upropašćujete život i zdravlje, onda ništa, tu niko ne može da vam pomogne. Znači, ako hoćete, a ne znate kako, ovo je najbolji mogući način na svetu, proverena je priča. Nekad je čak koštala 300 evra, mi kad smo poslali ljude tamo, znači rođike, mi smo platili po 300 evra po osobi, sad je to značajno bolje, značajno povoljnije, tako da nema razloga da svi ljudi ne budu zdravi. Znači, Alan Carr, imate da, e sad, ovo je globalni njihov sajt, pazite sad šta oni sve imaju, to je interesantno, oni su sad to razvili, krenuli su sa cigarama, ali nemate na našem jeziku. Onda imate za, znači, za alkoholičare, pa za narkomane, pa za
Hranojede, znači imate sve živo praktično, pa da, aha, za kockare, imate za ove koje vole slatko, zavisnike od kafe, i to oni su baš to razvili, zavisnike od tehnologije, strah od letenja, ima svašta. Ovo nismo probali, ono što smo probali to je za pušenje i to funkcioniše spektakularno, Alan Carr, čovjek rešio, stvar fenomenalna. Ako hoćete da se rešite problema sa pušenjem, ne treba elektronske cigare koje su još štetnije od običnih, ne treba ništa, znači rešit ćete se tog smeća za samo jedan jedini dan. Znači, Božja promisao, pravi spektakl.